Svakoj duši život bude upisan, a nije džel smrtni sahat zapisan. Niko nije mogo eđel odbiti, Azraila praznih ruku vratiti. Teško mi je ovo sve preživjeti i od milih i dragih se rastati. Sve ostane, ništa nećeš ponijeti. Samo djelan u kabur ćeš odnijeti. Da li će iko iza nas da ostane i po dobru da nas neko spomene? Prvo trebaš od sebe da polaziš i od sebe treba da se poučiš. Da li hedije svojim mrtvim ti šalješ? Da li ih danu, a i noću spominješ? Da li kabure zijaretiš i obilaziš? Da li fatihu mrtvim svojim proučiš? Da li kabure često trebaš otići, selam nazvat roditeljem obići? Božji Resul hadisom je rekao, ko god bude na kabure išao, kraj kabura neka selam nazove. Poznanih će selam da mu
zamer